veče, gospodine. Šta se desilo ovde? Kako je došlo do sudara? Pa, ovo je zakočilo. Izuzetno jako je, ja sam ne išao tako. A ispred njega Juliju udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, izuzetnog puta. Baš mene sad. A šta mislite, zbog čega je izbio sudar? Pa da su naglo kočio. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, nisam. Jesam. Ajde, samo sad završam, pa idemo. Vratite duboko i duvati dok ja ne kažem dobro. Ajde. Ajde, molim, ajde, budru. Dobro. Idu pičku magozeva. Mogu da pijem. Jedna druga ne uvuče, veli. Ne da vučeš, nego da ovako držiš i da...